tu peticiju da potpisujem. Jebo diplomatiju. Nikane, pazi tamo na vladare. Većina vojnika je ranjena. Očekujem hitnu popunu ljudstva. Jebat ćemo vam nanu, naninu. Stiže pojačanje. Kad ste kadri vojnicima da jebete žene, moći ćete i švabi na frontu da jebete majke. Dalje ruke od mene, kuši! A za zemlju ste uvek imali razumevanja. Za moju kuću nikad. Jebola vas zemlja. Jebola vas zemlja! Da bi se sprečeni nemiri među vojnicima, po kazni su mobilisani ovi. Ovo je popla kako ste zaslužili.